Dobro, da li se ko još javlja za reč? Sredinama. Upitao sam se da nije on možda napisan na tom novokomponovanom crnogorskom jeziku. Piše ođeljak 1, ođeljak 2, ođeljak 3, ođeljak 4, ođeljak 5, ođe Karen, ođe, a to je samo skraćenica od ođe Karen. Piše evo ođeljak, ođeljak, ođeljak. Ste vidjeli vi to, gospodine Mičin? Jesam. Jeste. I slažete se da se to tako izglasa? Ne, molim vas. Taj crnogorski jezik već godinama pokušava da promoviše izvesni Vojislav Nikčević. On mu je pisao i pravopis. I znate kako je to radio? Kao ranije ona hrvatska leksička, odnosno lingvistička škola, što više arhaičnih izraza na jednu gomilu, pa ko se snađe. Pa ođe jedno, ođe drugo, ođe treće, ođe četvrto, zavisno u kakvoj se prilici čovek bolje snalazi. Ovo je ovdje. I kaže Labus, ne možemo je kažnjavati. Možemo sankcionisati na neki način. Dakle, šta god padne režimu Mila Đukanovića na pamet, da otme od nadležnosti saveznih institucija, on to može da uradi. A savezna vlada ne sme ničim da uradi. Ne kažem da šalje vojsku i policiju, da to sredi, dovede u red. Ali vi ne smete ni da im kažete odbijamo da vam pomognemo u tome i tome, dok se vi ne podvedete pod savezni ustav. Vi zapravo tražite način da finansirate njihov separatizam. Malo pre Labus kaže, ta opcija pobedila na izborima. Pa jeste, i najveći je problem demokratije u suviše malim sredinama, što se više od pola biračkog tela bukvalno može potkupiti. Demokratije nema tamo gde je država manja od 1.000.000 stanovnika, kao što je veoma, veoma teško demokratiju provesti u državi koja ima više od 100.000.000 stanovnika. I to je problem. Pa govorimo o zakonu. Pa ne. Ali vi ne razumete, gospodine Mičinović, ja zaista ne znam što vam tu kažem. Još nisam počeo šljuki da govorim, a vi se nervirate, nema smisla. Pa pustite me da govorim o zakonu. Pa o zakonu govorite. Pa pustite me onda. Labus ovde govori o tim izbornim rezultatima, a cela država zna da je tamo izvršeno veliko potkupljivanje glasača. Čak se vic priča u Crnoj Gori. Ustane Crnogorac neđe oko podne, neđe, to je sad po tom novom jeziku, odnosno arhaičnom, dotegne se malo zemlje... Gospodine Šešelj, molim vas, tako ne možete nastaviti. Zašto? Iz više razloga. Dobro. Jedan od razloga je što vređate na nacionalnoj osnovi. Kojoj nacionalnoj osnovi? Izvinite. Jel postoji ta nacija, gospodine? Izvinite. Jel vi pripadate toj naciji? Ne, svejedno je to, ne možete reći... Ne može se vređati nacija koja ne postoji. Molim vas, to je vaše mišljenje. Kako se može vređati nacija koja ne postoji? Molim vas, gospodine Šešelj, to je vaše mišljenje, ono nije utvrđeno. S druge strane, govorite o stvarima koje nemaju veze s ovim tekstom i govorite sad... Ima veze. Molim vas, ovaj tekst treba da vratimo iz određenih razloga. Čekajte, gospodine. A vi hoćete da držite govore ovdje. Ja imam pravo da iskoristim svoje 10 minuta govoreći o ovom zakonskom projektu. Samo o zakonu. Pa o tome govorim. Ne govorite o zakonu. Što niste ispravljali malo pre Labusa? Ispravljao sam i prekinuo. Niste ga prekinuli, nije tačno. Sad recite što imate o zakonu. Gospodine Mičinoviću, vrlo je poučan kraj te anegdote. Dotegne se i pita, a pošto smo danas? Cela Crna Gora priča. Ovde je savezni ustav. Hvala. Ja sam prosto zaprepašćen što vidim da u ovoj pauzi između dve sednice potpuno promeniše crnogorski jezik. Ja sam nekoliko dana učio crnogorski jezik, poučavao ođeljke raznorazne i sad vidim sve ono što mi je bilo najinteresantnije u crnogorskom jeziku da je izbačeno i sad neki novi izraz. Izgleda da je crnogorski jezik najpromenjiviji jezik na svetu. Sama sam proučio šta znači ođeljak. Nemojmo lingvističku raspravu. Gospodine Mičinović, ovo je rasprava o zakonu, pratite, ja vas pozivam da pratite, da se koncentrišete, da nešto naučite iz te rasprave. Hvala, po učenju, ali
Proučavao sam šta je to ođeljak i konsultovao razne lingviste i kažu mi ođeljak je kad se dželje drvo. Pa ono što otpada kad se dželje drvo nožem, to je ođeljak. Kako može ođeljak u zakon? A kaže, oni tako donose zakone ko da dželju u dasku neku. Balon. Ovde vidim da ste ubacili euro, dakle ostaci ustašojne ideologije. Euro ne može da stoji u zakonu Savezne Republike Jugoslavije. Moglo bi kad biste to pisali na stranom jeziku, pa da čitamo evro ono što piše latinicom euro. Ali kad se piše ćirilicom, ne može euro, mora da bude evro. Evo ovde, gospodine Vičnoviću, član 1, piše ćirilicom euro. Pa šta ovo znači? Dokle će nas ponižavati ovakvim nakaradnim tekstom? Kad je reč o meritumu stvari, ovde se traži novo zaduženje Savezne Republike Jugoslavije